pičko, Sane, ti si me zgazio. Nisam ozbiljno. Stiže smrt po tebe. First to win dve runde, ali. U najavi. Kako priča, kao Seto Mogu Kajba. Samo moram da te najdem, Sane. Pičko, Sane, s kamion, gađa. Kao Seto Kajba, kaže. Ovdje ima 365 karata, sve jebač do jebač. Došto me udarava kola, be mi mater, pičko, sad ovi svi ovdje. E sad će da ideš. I ti ćeš. Kako ti si? Desi, Deno, brate, desi. Ćao, Angela, čao. Ćao svima, čao Marijane, brate. Pozdrav svima koji su došli gledati live. Ajde, ajde, upalite, brate, u poslu sam vas. Se pozvao? Da, da, da. Znači, gotov si, Sane. Spremi se da upoznaš mrtvoga tigra. Samo će svi! To mi je ime budalo jedna. Nije, neće ni da stoji, sad će da leži! Sane... Aj Bože! Aj Bože! Menja. Pas Jahmeda donira 2 evra, kaže! Čekaj, kako se zoveš? Beli tigar. Jes, nije fora da bude mrtav. Ajde, Sane. Pa izvajtovali smo te! Beloga tigra. Liče, izvajtovali... Ajde, uđi već jednu. Ti dođem, bre. Pa pozvali smo te da uđeš! Na telefon. Pičke jedne, ja sam u GTA, vi ne zovete me u to. Pa ti ne, pa ja ću te svemu u roket. Lovi me ponovo, mater ti.